manipulator, nema iskustva toliko. Ava, kakva si ti krava, a? Odlično. A, kakva si ti krava, da? Odlično, pošto znam mus kravu i kozu. Ustima, a? Rukama. Još ne dio dana i... Voliš musiti kravu, a? Znam, da. A, kako to izgleda? Više volim kozu mus, tako ćeš... Pravo, da ti kažem. Ma normalno je da ti navaljaš da mazneš ribu. Nisam navaljao nikad na nju, nego ona na mene. Ajde, nemoj zajebavati. Nemoj zajebavati. Ne, istina. Ne, svaki muškarac. Jebo muškarca koji ne navaljaju. Ja! Šta si ti? Šta si ti? Prvo, Ava nije lepa za mene, to sam rekao svima i sve za ovdje neki od istine. Ali ego muški, daj da je maznem, nije pitno. Nije tačno. Jo, nije tačno. Daj nemoj zajebavati. Nije tačno. Znaš ti šta sam ja rekao velikom bratu za sve dneske? Sve bi je pojebo! Dalja, ne bi pojebo ribe kad ovdje nisam napišao. Ko muškarac, recom, nemoj da pričaš. Čekaj, Ava za mene nije lepa, nije najlepša. Zašto si se zajebio? Nisam nije najlepša. Ja sam rekao uvek, kad sam od prvog dana tamo, jedna devojka ovdje nije lepa, da bilo koja u bilo koju ulici u Srbiji imaš lepših devojka nego ovdje u kući. Da. I onda kad je ispala ona frka sa Avom, rekao sam mu ispod donjeći, to sam imao ispod donjeći. Dobro, rekao sam da kad stavim njenu fiziku i njen mozak, onda mi se sviđa. Ako nije ovako, ne, odvratne su sve ribe ovdje. Znaš li koje se ribe prvo napadaju? Najizazovnije, a ne najljepše. Fotomodel je lijep, i šta kad je mrtav konj? Nije ni ovdje, ovdje su imamo najružnije ribe od Srbije. U toku je dnevni zadatak rangiranje. Ukućani treba da se poređaju po kriterijumu idealnih proporcija. Ja noge ulaze meni ramena. Ovo je sad gag ovako. Ajde vas dvojica. Idi. Mi smo prirodni. Idi čoveče tamo. Obre, pusti me, rekao da se izborimo za mjesto za koje mi mislimo da je. Ne, proporcija mi sad samo da ovo. Proporcija, da miriš, jel tebi miriš ovo? Lapiću, hoćeš ti da staneš na prvo mjesto. Ne, ovo, kako ne mislim. Daj, završimo. Veliki brat, kako mogu ovdje se biti prirodno? Ovo nije prirodno. Ovo nije prirodno. Dobre, pusti. Čekaj, ja mislim da hoće Maja Nikolić da stane na prvo, jel hoćeš? Tvoj pogled mi govori. Pa ti mi po pogledu govoriš da nećeš na prvo. Pa ja sam ga pitala. Ja sam ga pitala šta hoće. Skoči ti mene, mi tako da ne gledeš. Ja veliki brat mi čap! E, ne možeš. Nope! Ajde, ponovimo. Poređali ste se sada po idealnim proporcijama. Prirodnost je bilo prethodno pitanje. Da. Po idealnim proporcijama. Svi se slažete. Sa trafikom ili bez trafike? Ne, se ne slažemo. Nikad se neće slažete. Proporcije su proporcije. Okej, onda moraš, brate, sad 101 euro da bude neproporcionalni. Pa ne, ja sam proporcija grudi, brate, mili, oprosti. A, to ti ulazi, 90. Milićeš, to ti sam tu postaviš. Veliki, brate, daj proporcija. Pa dobro, brate, ja sam grudi, dobro, prazno ja sam. A pita. Samo grudi su prvo. To je prosto. Ovo nije i... Mene pa stavili njih dvojicu su mi rekao da stane na prvo. Ajde da završim, ne pravim. Evo, stojite gdje Maja, evo neko. Ne, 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 ću ovdje nek stane. Ma jo, ovdje. Evo. Ne. Ja više skejtujem ovdje. Sad ćemo naša ovo što imamo skejtujeme. Veliki brat, vam se zahvaljuje. I kada što? Hvala. A on mi kao toga. Ajde. Čekaj, stani. Ede poleti. Čekaj, vidiš da imam sad veliki talas. Ovo nema to miješ talas. Voljko. Ti se stvarno talasaš. Pa ja znam. Opću, kad ćemo vježbati? E, ne mogu vježbati. Ne možeš, ne da. Mogu da ne pohvalim moje nesrazmerne proporcije, onda postajem ovak kakav se. Ja sam te pitala, ali hoćeš da staneš, šta? Ja ne želim tu da stanem, ti imaš idealne proporcije. Ja nemam, ja sam stala na svoje mjesto i to je to. Mi smo se malo pre šalili i merili smo to. Super, mene to ne zanima. Zato su i rekli, Željko, Željko, stani, onda ti tu prva. Ava druga i to. Mene to ne zanima. Pa dobro, ali si se ti tome smijela. A šta ti mene imaš da prozivaš? Imam pravo se smijem čemu god ja hoću. To nije prozivanje, pa ako ti kao što ti imaš pravo, ja imam pravo da kažem šta god hoću. Ma jer se ja tebi obraćam. Pa jesi ja tebi obraćam? Pa jesi, ti si rekla Maja. Ne, ja sam rekla, ja mislim da Maja hoće da stane na prvu. Na znači, tvoje mesto ne. Ja sam na svom mestu, ja sam odmah u startu uzela zadnje mesto i molim te da mi se ne obraćaš ja sam u negativnom kontekstu, zadnja, jer ne dozvoljavam, zato što ja znam šta ja mislim i stvarno nema razloga da Maja, to je tvoja me prozivaš stvar, iz čista mira. Pa nisam ja tebe prozivala. Jesi.
Vrlo kvarno, kao na igri kviza, gde ja kažem niko mi nije šapto, a ti si me izvređala. Zato što tebi nije niko ni rekao, bi ja sam tad rekla Avi Miliću. I ti si se našla prozvana, niko ti nije rekao. Na reč, niko mi nije šapto, Bujicu uvreda i gadosti rekao. Kao sad, doće Maja Nikoliš. Ja sam svoje mesto zauzela. Zato što na to mesto treba da bude... Majo, meni nema razloga meni da se to mesto treba da bude to. I to meni ne treba. Meni možeš lepo da kažeš i ja ću se da razumem. Ti si meni se obratila, ne ja tebi. Zato što si se kvarno nasmejala, ja to ne volim. Ti sediš ovde bre 6 nedelja i kvarno se smeješ i ništa ne pričaš. Ne, ti se kvarno smeješ celo vreme. Pa to je tvoja taktika, to nije moja taktika. To sa mnom ne ide, Majo. To kvarno smejanje i to pokvareno sa mnom to ne ide. Ti sediš ovde, ovamo pričaš topu. Sa Netom, sa Avom, sa ovima, sa onima. Znači, to ostavi za druge tvoje prijatelje. Mene zaobiđi. Sram te bilo. Mene je hvata ludilo. Ja ću da napadnem nekog večeras. Uporno poentira mene njeno ogovaranje, pa Soraja. Samo sakupljam, sakupljam, kontrolišem se, da jedam na miru, pa kad zinem, šta nam lepo pravite, gospod Mićo? Mene hvataju živce. O, ja? Da. O, ja tatu. Eto što napraviste vi. Što? Pusti ga! Namerno ste mi rekli da stanem tamo na ono prvo mesto. Ne drži ga tako, žena. Da bi me sad ogovarali. Ko to ogovar? Dođe mi, drnemo. Troško je. Nekada se bez veze bubreg u loju, jel je svinsko meso u masti. Tako je. Tako je, će mi. Soraja ima najidealnije proporcije, ali je falš. Ćao. Ona je u glavi falš, sad ću ja to sve lepo da raskrinkam. Ko Majvol govorio, sad ću ja to lepo. Jer je meni dosta došlo da ona meni pripisuje najdužu jezičinu. Ko šta, šta je desno? Vidjet ćeš. Slušaj, slušaj, Anetu, što ste iznervirala. Šta je rekla? Volim ove igre. Reci, šta je stišao? Šta znaš o samo? Ne znam, o čemu pričate samo. Pa Soraja najviše priča iza leđa, a pravi se najfina. Više ljubomore, a manje mozga, to je super. Kombinacija savršena. Kad smo sjeli ovdje pored bazena, a ti ćeš sad da kažeš, ne mogu da ti verujem. Neću. Ne mogu da frku otkrijem. Kad smo sedeli pored bazina. Da. Maja Nikolić, Maja Volka. Ustaje Maja Nikolić. U Soraja kaže Žarku. Odvela ga u sobu, kaže mu. Maja Nikolić je ljubomorna na... Maja Volk je ljubomorna na Maju Nikolić jer se plaši da će joj ovo uzeti topom. Da, pa ja sam to bio tu kaj trekla. E pa. I smeje se, krenula da priča u veliko i u široko. Da, učekala da niša. Ona se baš zezala na tu temu dosta, a pravila se najnevinije. Ja ću da kažem i Majvo, da smo se svi smejali tome. Znači, nema šta da se pravilo nevinašćinja, ali, paži kakvu pomisao je, ona jedina dobila. Niko od nas nije to rekao, niti pomislio, jel' tako? Aneta je htjela da eksplodira što smo Ava i ja tamo na prvom mjestu. Aneta, loše živi to što je... Što prvo što je starija od vas i što nije tako građana. Ne, njoj je na prvo mesto izgled. Znači, u sve joj diraj, samo joj izgled ne diraj. Ne mogu da izdržim. Ma ne, da zovem sad skup ili da čekam da se svi skupimo. Ne, ali iz čistav... E, ja volim da se svi skupimo. Nemoj da to bude lična svađa, nego svi da čujemo. Svi. Ajde, kad završiš, samo da se svi skupimo. Zašto? Jer je ona lagala, ona laže. Vamo laže. Jeste. Laže. Non stopa. Iz čistav... E, si videli u kvizu kako me napali iz čistav? Da. Ti, drodo. Ja sam reagirala. Ja sam tad reagirala. Bože. Znači, ljubomorna je na mene bez razloga. Uopšte nema razloga bude ljubomorna na mene, zato što ne zna da peva, eto, zato je ljubomorna. Idealna proporcija, to su ti 90, 60, 90. Na muškarci nije 90, muškarci. Je 110. Muškarci je 110. Koliko je muškarci? Ne, ne. To Žarku, to će nešto kaže. Žarku. Muškarci je 110. Koliko je muškarci beše?
Soraja. Čekaj. Ne, učutkuj ga, Željko, ne učutkuj ga. Šta je, Miliću? Čako si dole da se rekla? Šta, Aneta ima nešto da mi kaže? Ne znam, ne razumem taj jezik, meni ne može nikom ništa da kaže što ja ne želim. Sjeđi dole, 2 sekunde, brzo! Miliću, reci mi. Miliću. No ništa, Aneta, eno čeka da ti kaže nešto. Pusti ruku i reci mi. Tope, Maja Vuk, aj u dvorištu. Kome bre ja da dođem, malo? Sve, reći ćemo skupno. Kome ja da dođem? Odrava, pošto ona neće da dođe. Kome ja da dođem? Evo, tu smo ovde, hajde. Ajde. Ne sprdejte se sa mnom. Neću da uđe, evo, ajde. Evo, sad ona tamo. E, ajmo tamo. Ja nema nam interesa. Ajmo, svi tamo. Recimo, kada se uđe. Beži. Ne, ona beže, mi smo u dnevnoj sobi. Ajmo u spavaču. Ajde. Pa ne, evo reci, dovoljno, svi čujemo odavde. Evo ona je u sobi, glumi prima donu. Štiti se. Šta? Štiti se. Koga da se štiti? Napaši te. Uša sam se uplašila. Ako pobediš ovu borbu, hoću ti ko žena. Ma nemoj ti meni da pričaš, kako bi borbu, čemu pričaš ti, Željko? Gledi se, sva će te napadne. Šta je tebi, Šarko? Šalo! Čim se osjeća krivom, neće dođe. Okej, ja ću da počnem, pa kako god. Dođe vam. 2, 4, 6, 8, 9. Znači, ja se pre svega osjećam neprijatno malo, što sam rekla da neću više da ističem niti jednu negativnu osobinu od nekog. Ali sad sam se osjetila prozvanom, jer se više puta atakuje na to moje tračanje. Od strane osobe koja to redovno radi, ali u folijama lepo zapakovano i uvek beži od toga. Znači, sve što sam ja rekla nekome o nekome iza leđa, to je nama ceo dan šta ćemo, izležavamo, svi govorimo, ja sam mu to i u lice rekla. Jedino što još nisam rekla u lice je što me grize savest, da se izvinim gospođi Maji Volk, što sam se i ja smejala tim doskočicama, učestvovali smo svi. Soraja se najviše smejala. Dozvoli smo. A druži se sa vama doma. Jer je... Stanite, dozvolite mi. Čekajte. Jer nam je svima nama, oprosti, ako smo pogrešili, delovalo možda to nešto više tako od... Možda se zabavljamo, nalazimo nešto bez veze da se smejemo, kao deca smo ovde podivljali, razumeš. Ali, što je mene povredilo... Soraja, dođe. Sinoć! Je bila frka zbog izbacivanja, bili smo svi pod tenzijom, svi smo bili dovoljno naelektrisani, zato sam čutala i ništa nisam pričala. Ali kad sam čula da je Žarko čutao dok je ona njega napadala i mestila da sve on govori, a lepo znam šta se dešavalo, ne mogu više da čutim. Kad me ona non stop proziva da sam ja glavna tračar, ovde pored bazena, znaš kad smo sedili? Ajmo sad tamo gdje je ona. Kad je ona rekla Žarku da ti kažem nešto. Znaš šta mu je rekla? Da si ti ljubomorna, plašiš se da će Maja Nikolić da ti uzme topa. Bolesno lažu pred 1000 kamera. Znaš nešto, od početka, sve igre i sve frke koje su se dešavale, gde je ona huškala Željka i Žarka, evo Željko se smeje, sve su bile Sorajina ideja, ona im kaže šta da rade, a oni odrade zato što je njima dosadno. Znači, ona je inicijator svih frka, ona je išla i Žarka se. Sad ovo što je rekla Maja Nikolić nije tačno. Kako nije tačno, kad ja znam 2-3 situacije gde mogu da kažem, gde vam je dala ideju i da ste mi to odradili, a ona se izvuče i kaže, pa ja nisam to. Soraja je u ispovedaonici. Priča o trenutnim dešavanjima u kući. Kao to treba da bude nešto ovo iznenađenje za mene. Nije
iznenađenje, ja sam znala odlično što oni misle o meni, zato sam ih i držala na distanci. Znači, iako su pokušavali da me ubace u te njihove priče, klanove i to sve, pa im je krivo što se nisam upecala, već sam samo to posmatrala sa strane i naravno sam se smejala, jer stvarno su smešne te veštačke svađe i priče koje imaju. Ja ne mogu, ne bi se smejala da ima konkretan razlog za svađu i za tuču. To je prvo. A drugo, to što pričaju kao ja sam, ona je bila kao ovdje skroz neutralna. Šta je ona uradila, da, za ovih 6 nedelja u kući? Šta sam uradila? Znači, verovatno, kad pljuješ po nekome, to treba tako. Kad gađaš ljude tanjirima, to treba tako. Kad izmišljaš, lažeš, prevrćeš, pljuješ, ono, ništa ti nije sveto, to treba tako. Kad pričaš da postiš, a radiš najgore stvari, ovo što oni rade, znači to isto verovatno treba tako. Znači kad sve najgore stvari, znači to treba ovdje tako da bi ispalo dobro. Super, hvala njima, ali ne, ja ću radije biti ovakva kao što su mi rekli da sam neutralna i da nisam ništa u ovoj kući uradila. To jest, ne mislim uradila fizičke poslove, već kao da nisam ostavila nikakav trag. Ja realno s moje strane, što rada kao što mi rekao za mene zec, šta znači? Da izbjegava bilo koji kontakt sa nama. Pa evo, zato i nije tu. Ali nije ništa. Osim zvuči koji sam ugasio u sobu, nikakva ideja od Saraje nije ušla u moju glavu i sam ja uradio njenu ideju. Ali je uspjela sve nas da skupi u dnevnu sobu. Da. To se nikad nije desilo. Da, i sad ovo opet liči kao linč, ali mene zanima, ok, svako ima pravo da bude i zavidan i pak ste ljubora. Ali bitno su dela. Šta je ona vama uradila da je stalno ugovara to toliko... Stalno ugovara i stalno pravi put. Ne, sad je nastao problem čici oko ovoga, što se Aneta našla prozornom i rekla je Aneta neću više da ću. Aha. Jer ona non stop mene proziva. Okay. Da je ona ugovara da niko ne zna, da ja kaže govoram. Željko ili Žarko, da. Onda oni odu i kažu, ispada da su oni rekli. Dinamiku, da, okay. I kad priča... Znači, ovo je kao kad Vendi raskrinkava... Da. Ja opet kažem, da neko ne zna ti pogrešno, znači ja ne bi stala na prvo mjesto, ja sam stala na sredini. E, onda su nam Željko i Žarko rekli, dobro, ajde, ti i Ava da budemo realni, stavite na ova prva dva mjesta i to je to. Ja sam pitala Dragutina, hoće li da stanu neko, razumeš, od njih na prvo mjesto. Osim toga, da, i Maju Nikolić, pošto ona željela to, i Aneta. Vidim da ih je to strašno pogodilo. One imaju idealne proporcije, šta ću ja ovakva... Mislim, ne i treba da me napadne. Šta da radim? Sada možeš da me napustiš ispred donicu. Pažim. Sva. Molim. Glupo je da se priča o nekome ko nije tu. Da? Sedi i kaži šta ti kažeš. Čekaj, Maja, od početka priča i od kad ja nisam tu, šta ovo menja? Znam, ali to nije u redu, treba da budeš tu. Pa ne, ako ja imam nešto sa to, onda razgovarat ću, ali neću ja cirkus preko mene. To ne. Okay. 20:45. Ukućani će ove nedelje javno nominovati tako što će svaki ukućanin baciti tortu u lice osobama koje nominuje, a potom navesti razloge za svoju nominaciju. Ukućanin koji nominuje neće otkriti ostalim ukućanima koliko im poena daje za izbacivanje, već će okačiti 2 fotografije osobe kojoj daje 2 poena i 1 fotografiju osobe kojoj daje 1 poen na tablu koja se nalazi iza kombija. Sad znaš kao kako će biti kraj, a ovako ne bi znali da se ovo nije desilo, ovako javno. Ne mora da znači. Hoćemo opklade? Neću, svaki put gujem, ali... Kako ne sva ta Žarko glup sjebat? Što bi ti nabok ne bi rekao? Ko? Nabok. Zato što ste sad malo prenaložili za to. Sad ne znam što, mnogo njih su veliki prvetini. I namjerno javno sad neće gledati, razumeš, jer im je sad lakše kao meni, razumeš, nego stvarno kao. Da. Kako ukućani ne bi manipulisali glasovima, veliki brat je dao zadatak Avi i Maji Nikolić da za početak svim ukućanima bace po 1 tortu u lice. Milić je 2 poena dao Maji Volk, a 1 poen Topu. Ma nemoj! Ma nemoj mi oko! Pa što si ruku digla? Zato što imam oko operisano! Pa što toliko jako? Pa dobro, nije. Nije, a? Torta je. Dobro, nije. Da, izvijem, nisam mislio jako. A malo ti ostavila ti ruku.
Vendi je 2 poena dala Soraji, a 1 poen Miliću. Kao kaznu što je ukućenima juče otkrila da je prethodne nedelje nominovala Maju Nikolić, veliki brat je kaznio Avu sa 1 poenom za izbacivanje. Maja Nikolić je dala 2 poena Soraji, a 1 poen Avi. Hvala, ide mi krv iz nosa. Pa i mene je udrila, ali hvala Bogu nema operira nos, tako da... A da, šta, kako da ne? Neće mi... Znamo, da, nije jako udrila. Udarila jako. Ajde da čujem.